Može. Šta su, dođi ovdje, dođi samo da kažemo u kameru. Ako ja zabijem gol odavdje, na ovaj mali, šta dobijem? 100 eura. Evo ruka, pogledaj u kameru, tu budi da budeš svjedok sad kad pogodi. Čekaj, nismo rekli koliko pokušaja. Može, čekaj, daj mi loptu, još jedan bar pokušaj bolan. Pa ne mogu bez 2 pokušaja, stani. Evo još jedan. Može li? Ali sad ću pogoditi, stvarno. Čekaj, pogoda. Ode 100 evra. Bankomat, jel ima tu negdje blizu? Jel tu? Tata, molim vas, samo sačekajte kad bude kraj treninga da se obračunamo.